Kako su na rad komunalne milicije uticale poslednje mere kriznog štaba? Jesu li se slavlje i žurke izmestile i van grada? I zašto nisu sprečili to sad već čuveno kolo oko spomenika Stefanu Nemanji? To su samo neka od pitanja za našeg gosta, pomoćnika načelnika komunalne milicije Beograda, Ranka Šekularca. Dobro jutro, hvala vam što ste ponovo tu sa nama. Nekako smo navikli ponedeljkom da dolazite pa da pravimo presek vikenda. Pre nego iskomentarišemo zajedno kolo koje je pomenuo Filip, kakav je vikend bio za nama? Po suštini sa ovim pooštravanjem mera, da kažem, i sa većim restrikcijama za komunalnu miliciju, generalno u smislu represivnog postupanja, ima mnogo manje posla. U tom smislu, znači kad kažem manje posla, manje izrečenih represivnih mera, manje kazni za one koji ne poštuju mere. Mi smo u toku proteklog vikenda iskontrolisali oko 755 privrednih subjekata, ugostiteljskih objekata, hotela i svih onih drugih na koji su se mere vlade odnosile zajedno sa inspekcijskim organima grada. I šta ste zatekli u toj kontroli? Pa u suštini možemo da budemo zadovoljni. Znači u većini slučajeva se poštovale su propisane mere. U dve situacije dva pravna lica su odlučila da ipak ne poštuju mere, da prave žurke. Takođe organizovali su i žive neke svirke takozvane. Mi smo to sankcionisali u skladu sa... To su neka dva lokala, ali tako? Jeste, dva ugostiteljska objekta. Jedan je pravno lice, drugi je preduzetnik. Shodno tome i mi smo ih sankcionisali u iznosu od 300.000 dinara, odnosno 150.000 dinara za preduzetnika. E, gospodine Šekularac, znate sada šta je pitanje pre nego što pređemo na to kolo? Koliko ovo zatvaranje parcijalno na po 2-3 dana, 4-5, uopšte ima smisla? Znate zašto vas pitam? Svedoci smo, i evo sad ću biti potpuno iskren, mnogi moji prijatelji, pa i ja smo se okupljali u kućama, jedni kod drugih nije to nikakva žurka, ali je prosto sedeljkar, šta da radite petkom ili subotom uveče, ne možete biti ceo dan zatvoreni, kiša je i tako dalje. Tu takođe može da se raširi zaraza, a vi ne možete da uđete kod mene u stan i da me sankcionišete zato što ja sedim sa svojih četvoro, petero prijatelja. Dakle, koliko ove ovakve mere imaju smisla? Restorani ne rade, ali smo svi po kućama jedni sa drugima. Pa s ove pozicije ne znam koliko imam luksus da imam neko privatno mišljenje, profesionalno. Dobro, vi pratite situaciju na terenu, u skladu sam vas i pitan. Tako je, pa sigurno mislim da bi možda daleko veći efekt dalo neko dosledno i efikasno praćenje onih već donesenih mera u smislu broja ljudi koji mogu da budu u zatvornom prostoru. Ono što je evidentno jeste, Filipe, da se neke žurke i zabave preseljavaju, prebacuju se iz ugostiteljskih objekata, iz klubova, sa splavova u stanove, u te privatne vikendice. Mi smo u toku vikenda imali, da kažem, nekih 30 prijava za buku iz stanova, iz vikendica, gde smo u 21 situaciju zatekli navode iz prijava i bili prinuđeni da sankcionišemo one. Kako ste i sami rekli, dodatni problem predstavlja neobaveznost svih tih subjekata i vlasnika tih objekata, stanova, vikendica, da nam otvore. Onda smo prinuđeni da aktiviramo i tužilaštvo i policiju i to se pretvara u neki začarani krug. Lično mislim da bi možda bilo najsvrsishodnije da se one mere u smislu broja ljudi koji je dozvoljen u zatvornom prostoru, bilo da se radi o tržnom centru, ugostiteljskom objektu ili nekom drugom privrednom subjektu, da se one maksimalno kontrolišu, ali isto tako da se svi oni koji ne poštuju te mere da se sankcionišu ne samo u smislu prekršajnog izdavanja, prekršajnog kažnjavanja, nego i u smislu krivične odgovornosti. Tako da mislim da bi prosto to možda dalo neki drugi efekat i da bi bilo delotvornije. Komunalna milicija je svakako, to smo shvatili, imala manje posla što se tiče kafića i restorana, ali videli smo kod spomenika Stefanu Nemanji igralo se kolo. Veliki broj okupljenih ljudi, uglavnom bez maski. Da li je komunalna milicija reagovala uopšte? Da li je imala... Na naslovnoj danas i na naslovnoj politike vas kritikuju, gospodine Šekularac, i vas i policiju. Kažu, zabrana okupljanja na naslovnoj danas, ali ne i narodna veselja. Zašto komunalna milicija nije reagovala? Ja, konkretno što se tiče komunalne milicije, mi smo za saznanje za taj događaj i za to dobili upravo sa društvenih mreža i iz dela ovih medija, tako da nismo mogli pravovremeno da delujemo. Ono što ja mislim da je to jedan svojevrstan presedan, prosto to je nešto nedopustivo u ovo vreme kad krizni štab sa svim zdravstvenim radnicima, kad celokupna, da kažem, stručna javnost koja se bavi saniranjem posljedica COVID-a i nekim prevencijama, da se izađe u tolikom broju, da se prosto prkosi bolesti, da se prkosi situaciji koja nam odnosi živote iz dana u dan. Jednostavno, ne znam, nemam pravi termin da vam kažem pod šta bi to podveo i to ponašanje
na koji način bi to trebalo sankcionisati. Komunalna milicija će definitivno ovakve i slične situacije u skladu sa svojim mogućnostima i sa znanjima sankcionisati. Kontrolisat ćemo to zajedno, uveren sam i sa MUP-om, ali prosto moj apel i molba jeste da se ovakve stvari ne dešavaju. Jer uvek, to sam i ranije govorio, ovakve stvari samo odlažu neko smirivanje i neku relaksaciju mera koje se donose. Idemo sada na lice mesta. Na Savskom trgu, ako se ne verujem, nalazi se naša Maša Tomić. Maša, da li su se tokom vikenda prema tvojim informacijama organizovala žurke? Imaš li da daš neku informaciju možda našem gostu pa da je prekomentarišemo? Dobro jutro, Filipe i Marijana, još jednom i vama i svim našim gledaocima. Pa ideja je bila za ovo uključenje da mi odemo na mesto gde se organizovala korona žurka u glavnom gradu, da li je to neka zgrada, stan ili ugostiteljski objekat, i da zapravo dobijemo informacije od komšija šta se tačno dešavalo. Ali prethodnih dana mediji nisu preneli informacije o tome da je u Beogradu završena neka korona žurka, zapravo da je policija intervenisala, tako da nismo mogli da odemo na lice mesta, ali ja sam se juče čula sa komunalnom milicijom i od njih sam dobila informacije slične kao i vi danas u studiju. Dakle, tokom vikenda bilo je nekoliko intervencija, dakle, pisane su kazne, kršene su mere, ali ne u onoj meri kao što je to bio slučaj krajem februara i početkom marta. Dakle, tada su se organizovale žurke na kojima je bilo i preko 700 ljudi, kao što smo imali slučaj da vidimo na Tašmajdanu. Ovog vikenda uglavnom su organizovane žurke sa 15-20 ljudi. Mi od komunalne milicije nismo mogli da dobijemo informaciju o kojim ugostiteljskim objektima je reč, ali svakako jeste informacija da se situacija barem malo popravila. Ali ono što je svakako okupiralo pažnju medija tokom prethodnog vikenda jeste žurka na otvorenom, baš ovde na Savskom trgu, ispred spomenika Stefanu Nemanji. Dakle, u petak i u subotu organizovani su protesti zbog kršenja mera i nakon toga oni koji su bili okupljeni na protestu u subotu, zaputili su se ka Savskom trgu i ovde u večernjim satima zaigrali užičko kolo. I oni u tom trenutku nisu ni nosili maske, niti su održavali distancu, igrali su, naravno, kršili sve mere, a oni koji nisu igrali, sve su to snimali i, naravno, podržavali. Ovi snimci su se pojavili na društvenim mrežama, naišli su na različite reakcije, neki su to podržali, neki su to oštro osudili, a među njima su takođe i lekari koji su rekli da ovakvo kršenje mera treba ozbiljno kazniti. Studio. Dobro, hvala ti, Maša. Hvala, Mašo. Šta biste radili, gospodine Šakularac, i da ste došli na lice mesta i da ste zatekli ovoliko ljudi? Vi nemate mehanizam da reagujete kad 50 ljudi igra kolo. Slažem se. Znači, jednostavno, u ovim situacijama prosto ne mogu... Suvišan je svaki komentar, suvišna je svaka intervencija. Jednostavno, prosto tu mora da svako individualno da razmišlja, da podigne nivo svesti do te mere, da zna šta to ponašanje nosi sa sobom i koja posledicu. Ja bi sad realno je očekivati, znači, prema svim onim koji apeluju na relaksaciju mera, na ublažavanje, pritom mislim na ugostitelje. Ja sam siguran da ovde veliki broj bio i ljudi koji su u toj branši, u ugostiteljstvu i u turizmu, prosto oni će trpiti najdirektnije posljedice pored zdravstvenog sistema koji će, da kažem, morati da sanira sve one posljedice ovog ponašanja. Jer definitivno u ovoj situaciji ja sam uveren da se virus toliko nekontrolisano širio da ćemo mi posljedicu za nedelju dve dana vidjeti kroz brojke koje svakog dana imamo na uvid. A da li je komunalna milicija tokom proteklog vikenda kontrolisala prehrambene radnje? Evo, svedoci smo, ja mogu da posvedočim, bile su prepune. Delovalo je da baš zato što je sve drugo zatvoreno, da ljudi su upravo tu tražili ventil, da izgube neko vreme. Ali zaista je tako izgledalo, pritom nije bilo ograničeno. Mi sa nekim svojim planom rada priorite dajemo ugostiteljskim objektima i tim objektima kao što su klubovi, splavovi i slično. Što se tiče prehrambenih radnji, izlazili smo isključivo po prijavi i tamo gde smo imali, da kažem, neka saznanja da se vrši to preko okupljanje. A bilo je prijave? Pa mislim da je bilo jedna, dve prijave su bile. Mi smo dolaskom na lice mesta nismo zatekli navode, ali jer su se prosto, da kažem, i razišli i situacija se, pretpostavljamo, umeđu vremenu normalizovala. Ali u pravu ste kad kažete da su to sad objekti gde se jednostavno građani hoće da se druže, oni imaju tu potrebu za kretanje i jednostavno to je, da kažem, naša realnost s kojom mi moramo da se nosimo. Komunalna milicija će, kažem, opet raditi svoj deo posla profesionalno i odgovorno, definitivno. Znate šta pita jedna naša gledateljka? Kaže, zašto se kontroliše samo centar grada, a niko da obiđe Žarkovo, Banovo Brdo, Železnik, tamo su žurke konstantne? To je istina. Pa ja se ne bi složio sa vašom slušateljkom, gledateljkom, kako god, iz prostog razloga što mi definitivno dajemo jednak prioritet tim rubnim opštinama, ali opet kažem,
tu izlazimo u većini slučajeva po prijavama. Ja apelujem ne samo na nju, nego i na sve vaše druge gledaoce da nam prijave. Mi ćemo izaći na te prijave. Jer nam je jedina mogućnost da saznamo za ta okupljanja i žurke, jer već su se oni izveštili i prosto su se, da kažem, nisu više na društvenim mrežama. Jednostavno, mi mnogo teže dolazimo do saznanja da se dešavaju ta okupljanja. I eto, ja apelujem i na sugrađanku i na sve druge da nam prijave. Mi ćemo sigurno izaći i sankcionisati tako. Jel imate s kim da radite, gospodine Čokularac? To vas pitamo svaki put, jer nam se čini da imate zaista nedovoljan broj ljudi. Znam da, ako se ne varam, krajem aprila ili početkom maja ćete primiti još zaposlenih, jel tako? Tako je. Znači, mi očekujemo jedan priliv od nekih 90-ak kolega koji su trenutno na obuci u Centru za osnovnu policijsku obuku u Kuli, ali do tada mi ćemo morati biti prinuđeni da izdržimo sa ovim raspoloživim kapacitetima. Ono što je važno da napomenem jeste fokus sad zaista jeste i prioriteti na kontrolu poštovanja mera, epidemioloških mera. Međutim, komunalna milicija ima i druge delokruge rada i druge nadležnosti. To smo svi zaboravili nekako. Jasno, nemamo taj luksus da to stavimo sa strane. Sugrađani, znači, moraju da žive svakodnevno. Jednostavno, moramo da im obezbedimo normalno kretanje u gradu, normalan život u gradu, prioritetno, da kažem, i u smislu parkiranja, u smislu zauzeća javnih površina, buke i svega onog što muči naše sugrađane svakodnevno. Imaćete posle narednih 7 dana, pa ćemo sve vjerovatno vidjeti još. Ja se iskreno nadam što manje, ali definitivno mi ćemo biti tu. Nadamo se mi. Hvala što ste izdvojili vreme za naš program.